Devojke, čućete priču o lovcima crnog kruga. Sve snažnijima. Ne mogu da gledam. Strašno. Nije moguće. Morgana, kraljica zemaljskih vila, uprotno postaće moćni. Bar je još nisu našli. Da, Bloom, ti si odrasla na zemlji iako si sa planete Sparks. Da, na zemlji je vila kojoj je potrebna naša pomoć. Ne, pobjeda je kad možeš da se nasmeješ porazu i kreneš u osvetu zajedno sa onima koji veruju u tebe. Lepo si to rekao. Sam si to smislio? Hej, vređaš me. Dobro, Hilija mi je napisao, bolje se snalazi u ovakvim situacijama. Da? Ma daj, Brandone, glupo pitanje, pa Sky nije ovo. Pa, živote predstavlja magiju univerzuma. Njegovo korenje, grane, listovi i pupoljci simbolizuju magijsku energiju u svim svetovima i... Ako svaka od nas ima mesto na tom drvetu... Čarobni prah, mini Wings. Jeste li čule? Kako da ne čujemo? Magija Wingsa. More svetlosti! Vatrene lopte! Magija Wingsa. Kako se pre nisam setila? Gde si? Gde si?